Zdravo, Lazare. Ja sam Danilo. Ja sam Ivan. Zdravo, Lazare. Zdravo, Lazare. Ja sam Andrija. Trenutno me snimaju da bih te lično pozvao na nikad jaču konferenciju Budi muško klub. To je klub namenjen srednjoškolcima koji su spremni da promene pravila. Imamo gotivne radionice. Imamo gotivne radionice. Imamo i gotivne radionice. Aman, momci. Imamo gotivne radionice, učimo kako da iskuliramo tuču i poštujemo različitost. Priča postoji od 2009. godine. A od ove jeseni sa nama su drugari iz još 20 gradova. Svi ćemo se okupiti na nikad jačoj konferenciji 27. septembra u podne u Domu omladine. I mi bismo voljeli da dođeš i ti. Nikad jača konferencija. Nikad jača konferencija. Pozdrav. Nikad jača konferencija.